Ćao, dragi ljudi. Dobrodošli u video u kome ćemo pričati o isceljivanju i o tim nekim energijama koje isceljuju. Odmah ću preći na temu. Dakle, ljudi jako vole da kada treba da se iscele, kada treba da ozdrave, kada imaju recimo nekih telesnih ili fizičkih problema, da kada bi sad to bilo moguće, jel, postoji neka tableta koju bi oni popili i onda bi oni ozdravili. Odnosno, u prevodu neće da rade ništa. Dakle, ljudi bi najviše volili da oni ne moraju da rade ništa, a da ozdrave. Zašto sad ovo pričam i zašto je ovo vezano za energije? Zato što se upravo to dešava kada ljudi kreću sa tim energetskim isceljivanjem. Ovdje ću odmah da napomenem, dakle, da i da se ogradim. Ovo je moje lično iskustvo u radu sa raznim energijama i u radu pre svega sa samom sobom, a onda i sa drugim ljudima. Možda drugi ljudi imaju drugačije rezultate, ali ja još nisam srela nekog koji ima drugačije rezultate, a tu povratnu reakciju sam dobila od ljudi sa kojima sam radila. Ovako, to jest možda zaista nisam došla do takve te neke energije koja na taj način deluje. Naime, šta se tu dešava? Dakle, ljudi imaju neki problem, naprimjer problem sa zdravljem ili problem sa novcem ili sa partnerom ili sa porodicom, nije ni bitno, i oni bi želeli to da reše. E sad, naprimjer, čuju da postoji neki bioenergetičar ili majstor neke energije i tako dalje, i oni sada kreću u proces. Kako taj proces izgleda? Tako što taj neki praktičar, bioenergetičar ili energetičar njima šalje energiju. Šta je kod, ovako, iz moje tačke gledišta, koja zaista je duboko iznad uma, šta tu predstavlja problem u takvom vidu, pod znacima navoda, isceljivanja? Ovako, vi tom energijom svakako možete da doprinesete nekom balansu, ali na površinskom nivou, u smislu simptomi mogu da nestanu. Simptomi mogu da oslabe i simptomi mogu da nestanu. I kada ti simptomi nestanu, ljudi to povezuju s time da su se oni iscelili, da je to sad završen ciklus i da je njima bolje. To je naravno lepo, ja to podržavam, ali takav vid isceljivanja, odnosno, moram reći, pomaganja, intervencije, ajde tako da kažemo, to podržavam samo u slučajevima kada vi zaista izgubite kapacitet sebi da pomognete, odnosno kada se nalazite u nekom stanju psihičkom ili fizičkom, psihofizičkom, gdje vi zaista nemate energije da pomognete sebi, i to je u redu kao hitna pomoć. Međutim, čak i da ta energija sada u potpunosti razreši sve te energije koje nisu bile dobre u vama i transformiše ih i očisti ih, prve sekunde nakon toga, slušajte i duboko se zamislite o ovome, prve sekunde nakon toga krenuće početak bolesti. Zašto će krenuti početak bolesti? Ne mislim bolesti samo u fizičkom smislu. Razumete o čemu pričam. Zašto će krenuti? Zato što ćete vi, pošto vi ništa niste uradili da se promenite, dakle, vi ništa niste pod milim Bogom uradili da se promenite, vi ćete sada iste stare obrasce ponašanja, razmišljanja, neispoljavanja emocija, neosjećanja emocija ponavljati i ponavljati. A znamo da vas je to dovelo do te neke bolesti ili do tog nekog neprijatnog stanja ili do neke teške životne situacije, bezizlazne situacije. Dakle, to vas je dovelo i vi niste želeli ništa dublje da promenite kod sebe, nego ste jednostavno nečim sa strane, s polja, intervenisanjem te energije u vama, otklonili samo posljedicu.
Zato se često dešava da se bolest vraća. Zato neko kaže ja sam 8 puta pobedio rak. Lečio se spolja nečim, okej. Okay. Ljudi se leče na razne načine, neću vam što da ulazim u tome čime se ljudi leče, ali se ne menjaju. Ljudi neće da se promene. Najvažnija stvar po koju smo mi došli u ovaj ljudski život jeste broj jedan da osjećamo emocije, da naučimo da osjećamo te emocije. Da naučimo da kanališemo tu energiju, jer emocije su zapravo samo energija, a mi smo došli ovde da radimo s tom energijom. Dakle, da naučimo da osjećamo emocije, da ih kanališemo i da prosto budemo protočni za tu energiju. I druga stvar jeste da se menjamo. Dakle, mi nismo došli ovde da bismo od nulte godine do 85. i kada umremo i kad sad ta duša ode tamo bili isti. Mi smo došli da se menjamo. Promena je rast. Gde god nema promene, nema rasta. Ne može da bude rasta. Dakle, ne postoji rast i razvoj bez promene. Ovako. Ja sada ne kritikujem rad sa energijama. To morate vrlo dobro da shvatite. Energije jesu korisne, ali treba ih koristiti u situacijama u kojima one koriste. Kao što sam već rekla, ukoliko ste zaista u psihofizičkom stanju, da ne možete ništa da uradite ili nemate znanja ili nemate volje, ili je nešto drugo po sredi, pa ne možete sebi da pomognete, tu je po meni opravdana ta intervencija nečijom energijom. I ona je opravdana sve do trenutka dok se ne pojavi kapacitet da možete sebi da pomognete. Onog trenutka kada vi osetite da možete nešto da uradite, vi preuzimate kontrolu, preuzimate odgovornost za svoj život. Ako tada nastavite da dopuštate ili prepuštate drugoj osobi da i dalje interveniše u vaše biopolje, da i dalje interveniše u vašu energiju, vi se tada odričete odgovornosti za ovaj život. Zaista ne mislim da je to put isceljenja. Mnogo puta se pokazalo da nije. Mnogo puta se pokazalo da nije. Ako imate neku osobu ili neki primjer iz svog života, razmislite o ovome i eto, slobodno u komentaru mi napišite da li je bio drugačiji rezultat. Naravno, tu je potrebna vremenska distanca. Nemojte mi reći od prošlog meseca je neko ozdravio i to je to. Ne, recite mi da li je prošlo 2-3 godine, 5 godina i naravno da li je ta osoba ostala ista, a da se sve te životne, da kažemo, nedaće nisu vratile. Šta je zapravo tu problem? Problem je što je neophodno, jednostavno ljudsko, mi smo dakle ovde došli da osetimo te emocije, kao što sam već rekla. I ukoliko vi to ne radite, ne znam da li postoji neki drugi vid kojim vi možete da se iscelite. Zašto? Pa zato što vi ne radite onu osnovnu stvar po koju ste došli. Dakle, vi niste došli ovde da se kupate u moru samo i da uživate. To je jedan od aspekata ovog života koji to donosi. I to je fenomenalno. Ja obožavam more. Međutim, mi smo ovde došli po celovitost života. Po celovitost života. Šta bi značila ta celovitost života? Ovo sad što ću ja pričati, to je moje iskustvo. Kosi se sa mnogim stavovima raznih ljudi koji se bave ovim stvarima, ali mene to ne interesuje. Dakle, mi smo došli ovde, duša je došla da živi dualnost. Dakle, duša se spustila u ljudsko telo da živi u dualnom svetu, ne da izađe iz te dualnosti, ne da izađe iz matriksa, nego da u njemu nauči da živi.
Dakle, da dođe do mudrosti, da dođe da se pojavi mudrost. Jer ako vi izađete iz te dualnosti, šta će vam mudrost? Za čega vam treba mudrost ako izađete? Ako odete u neko blagostanje i samo u tome živite, kako, šta će vam mudrost? Vama tamo ne treba ništa. Tamo nema rasta. Dakle, ako odete samo u pozitivan polaritet, u samo neko pozitivno stanje i želite da budete samo u njemu, iako vam to neće život dozvoliti, ali vi ćete gurati, pritiskat ćete da ostanete, dakle, tamo nema nikakvog rasta. Svakako će vas u nekom trenutku stići ovaj drugi, da kažemo, negativan, neprijatan, bolni polaritet. Bolni polaritet, to je onako možda čak i ovaj adekvatni izraz, jer nas zaista emocije bole. Dakle, stići će vas bolni polaritet. I onda vi vremenom, pošto niste naučili da osjećate te emocije, jednostavno ćete izgubiti kapacitet da u tom trenutku pronađete rešenje. I šta će se onda desiti? Onda će se desiti to da će vam trebati intervencija drugih ljudi. Intervencija drugih ljudi nije loša. Ponovit ću. Intervencija drugih ljudi nije loša. Međutim, nemojte nikada zanemarite taj sopstveni kapacitet da se isceljujete. Dakle, nemojte da ga zanemarite. Čim osetite da postoji, krenite u rad, krenite u akciju. Naučite neku metodu. Ne morate vi da imate nikakav sertifikat da biste se time bavili. Prosto, ljudi moji, sama meditacija je besplatan alat. Besplatan alat. Odete u park, zatvorite oči i slušajte samo šta se dešava oko vas. U smislu, naravno, u neki park gde je tišina, gde se čuje samo priroda. I to je besplatno. I ne možete da kažete da sad vama trebaju ogromna sredstva da bi se vi iscelili. Naravno da, pojavit će se sad ovde razna uverenja da ja sam već bio pa mi nije pomoglo i tako dalje. Da, ali pitanje je zaista koji je to nivo prisutnosti u tom trenutku. Dakle, da rezimiram. Energije drugih ljudi, slanje energija, kako god da se naziva ta energija, su ok, ali samo do određene granice. Ono što čini metodu dubokog peta jednom superiornom metodom i te srodne metode koje koriste istu tu suštinu, jeste da vas one teraju da vi budete ljudsko biće. Dakle, da se isceljujete kao ljudsko biće. Da ne gurate sebe ka tim energijama i ka tom nekom, kako bih rekla, životu duše. Dakle, mi jesmo duša, ali mi smo se spustili u ovo ljudsko telo da budemo ljudi, da imamo ljudsko iskustvo. A to što smo duša, treba da koristimo, naravno, da koristimo za ovaj život. Ali ne smemo da prestanemo da živimo ljudski život. Šta podrazumeva ljudski život? Podrazumeva i dobro i loše. Podrazumeva interakciju s drugim ljudima. Podrazumeva socijalizaciju. Podrazumeva prolaženje kroz razne probleme kroz koje ljudsko biće može da prođe. Ako mi to zanemarimo i želimo da sve to nestane, mi jednostavno bežimo od ovog života. Ako ne živite život i bežite od ovog života i bežite od tih bolnih aspekata života, onda vi ne živite vaš život i to je na neki način, kako Lazarev kaže, pritisnuo si dugme za samouništenje. Tako je, pritisnuo si dugme za samouništenje, odnosno negiraš drugi deo ovog ljudskog života. Negiraš taj bolni aspekt ljudskog života. I samim tim govoriš da ti ovaj život ne treba. Jednostavno, to je, eto, možda je to tako nekako jednostavno rečeno,
ali ti zaista duboko, na dubljem nivou govoriš da ti ovaj život ne treba. Razmisli o tome što sam rekla. Jako je važna tema. Jako je važna tema. Možda ljudima koji eto su sad možda na početku tog nekog duhovnog puta neće ovo biti jasno. Verujem da ni meni ne bi bilo jasno prije dosta godina kad sam ja krenula u ovu priču. Međutim, vrijeme se jako promijenilo. Vrijeme se jako ubrzalo i sada vam neće trebati kao meni što je trebalo puno godina da dođem do nekih spoznaja. Sada te spoznaje dolaze mnogo brže. Prosto iz nekog razloga taj spiritualni razvoj se ubrzao i to je tako. Do spoznaje se dolazi brže. To nije samo moje iskustvo, to je iskustvo mnogih ljudi. Tako da sada vam neće trebati više godine meditacije, vi dođete do nečega, to će dolaziti mnogo brže. Razmislite i slobodno možete mi napišete u komentarima vaše iskustva. Eto, toliko za ovaj video. Čujemo se drugom prilikom i sa novom temom. Ljubim vas.